Simbolično nazvana Humanost za nove školske pobede, akcija prikupljanja školskog pribora koju je Crveni krst po prvi put organizovao, veoma je uspešna i 59 mališana uzrasta od 1. do 4. razreda koji su u programu Narodne kuhinje dobit će neophodan pribor koji su donirali građani i pravna lica. Na stotine svezaka školskog pribora, školskih torbi, rančeva, negde oko 40 školskih torbi, oko 80 peronica, i onog sitnog školskog pribora za rezača, lenjira, olovaka, zaista, zaista puno. Tu su metalofoni, zatim pribor za likovno, pribor za muzičko vaspitanje. Zaista jedna uspela akcija. Svaki paket je pažljivo biran i primeren je razredu u koji dete ide. Imamo nekoliko porodica među ovih 59 dece, gde su braća i sestre koji su učenici i prvog i drugog i trećeg razreda, tako da je to zaista jedan bogat paket koji je napravljen. Imali ste priliku da snimite pakete sortirane po razredima. Ova akcija sprovodi se u saradnji sa knjižarama Mapa 5, Stil B, Fora, Librex i Papir Komerc i njima dugujemo veliku zahvalnost za uspeh ove akcije. Paketi će se deliti od ponedeljka na punktovima Narodne kuhinje, a s obzirom na uspeh u saradnji sa knjižarama, dogovoreno je da se akcija ponavlja nekoliko puta tokom godine.